Это то, что я еще на понедельник за друження в Skype, что се тиче Skype теми. А пре него что започнемо, желао бих да добијем повратну информацију да ли се општо чујемо. Вала Мирјана. Остали још спавај или још нисо стигли. Супер. Znači, još jednom dobar večer svima na Balkanu i šire, sve svako ko nas sluša. Drago mi je da ste tu i da želite još uvijek novih informacija i da pratite svoju investiciju. Danas je 10.12.2018. Webinar SkyWay-a i naravno standardno tu smo da podelimo nove vesti za stare i nove partnere. Za one koji me još ne znaju, ja sam Atila Berta i družit ćete se sa mnom nekih 40-ak do 45 minuta do sat vremena. Profesionalci danas malo odmaraju, ali zato ima novih vesti. Kao što znamo, bliži se kraj 12. faze. Još 2 dana i prelazimo u 13. fazu od predviđenih 15. Prelazimo kao stare u novu godinu. Svi smo ovo očekivali već više vremena, ali trebalo je 4, 5, 6, 7 meseci da se dogodi da dovoljno novca uđe u kompaniju da bi se popunila određena svota za 12. fazu. Iz više razloga mislimo da 13. faza može biti zadnja, ali to nije službena informacija. U 13. fazi se očekuje postepeno smanjivanje, to jest stepenasto smanjivanje samih deonica po paketima, svakih mesec, dva do tri, zavisnosti verovatno kojim će ritmom ulaziti novac. Svima preporučujem da rezervišu pakete u ovih zadnjih dan, dva. Mnogo je lakše posle napraviti uplatu nego čekati možda zadnji sat vremena, pa se možda nećete moći ulogovati u svoj web office da bi kupili paket. Kako izgleda sama rezervacija paketa? Mnogi su tražili da se to prikaže. Vrlo je jednostavno, znači idete na investicije, dolazite do određenog paketa koji želite da kupite. Nakon toga kliknete na uplatu sa spoljnog platnog procesora, znači ne sa unutrašnjeg računa. Nakon toga na wire transfer. Potvrdite uplatu i nakon toga prihvatite uslove na jednom i na drugom mestu. I sa time ste, tako reći, završili rezervaciju vašeg paketa, jednog ili više komada. Zlatko, prezentacije ima. Ostali me čuju, ne znam zbog čega meni. Ti ne čuješ, probaj da izađeš pa da se vratiš još jednom. Da li me ostali vide i čuju? Ili je samo Zlatko? Znači, bez obzira kako ste rezervisali paket, možete nakon toga da ga uplatite i sa bilo kog platnog procesora, bez obzira da li reč o kriptovaluti, da li šaljete novac preko banke, kartice ili šaljete preko unutrašnjeg računa. Hvala svima na potvrdi. Tako da je rezervacija vrlo jednostavna i preporučujem svima. Hvala Dragan, da ne vičem toliko. Znači, rezervacija vam je najbitnija iz više razloga da posle ne morate da se češkate da li ste kupili sad paket u ovoj fazi ili niste. Jer mislim da svako ko je razmišljao i ole malo koliko je ovo ozbiljan projekat, shvatio je za nekoliko meseci ako je tu sa nama, ako je tek na početku, onda možda još i nije. Jer je samo čuo da se kupuju neke akcije i da je kraj nekih faza.
i da postoje 15 faza i šta ćemo sad. I da je tu na kraju početak kraj ili kraj početka, ni oni verovatno ne znaju za sada. A za nove koji su sad priključili i skontali su da je ovo 13. Da dole prelazimo u 13. fazu od 15. Ali kako smo uopšte stigli do ove faze ili do ovde, zahvaljujući ovom gospodinu sa slike Anatoliju Junickom i njegovoj istranjašću da svoju životnu ideju oživi, Anatolij Junicki, glavni inženjer Skyway-a, prvi čovek Skyway-a, inovator, naučnik, izumitelj, koji za sebe ima mnogo naučnih radova, diploma, pohvala, patenata i mnogo inovacija u transportu. Sama ideja, samo predstavljanje, tako reći, Skyway-a krenulo već 1995. godine, na malo drugačiji način nego što je to sada prikazano. Kao što vidite na slikama, to je izgledalo malo drugačije, ali nema neke drastične razlike. Nažalost, svest ljudi i sam svet nije išao u pravcu ekologije i u pravcu tom pravcu gde sam Anatolij Junicki razmišljao kako bi sam transport trebao da izgleda. Dominirala je naftna industrija. Bilo je tu više predstavljanja od 1995. godine i u Leipzigu, međutim 2001. do 2009. su počele neka prva testiranja u okolici Moskve. I dobro je prošlo zbog nekoliko proračuna, kao što vidite sama konstrukcija je bila tada okrugla, međutim sada se međuvremeno malo promenila. 2014. se poklapuju mnoge stvari i Skyway kreće u razvoj u svom sadašnjem obliku. Registrovane su kompanije i holding koji će izneti kompaniju na berzu. Izdaju se deonice, od čega će 49% biti prodane radi razvoja kompanije. Akcije su predviđene za prodaju u 15 faza. Što znači da u svakoj fazi u kompaniju treba da uđe određena suma novca, to je u svakoj fazi ulazi oko 25 miliona dolara i u svakoj fazi kompanija napravi nešto ili izgradi u određene stvari sa tim našim novcem. Jedna od gradnji jeste i ekotehnopark. Koji je do sada koštao 350 miliona dolara. Što je najinteresantnije, znači sada u 12. fazi mi još uvijek kupujemo akcije pod 0,02 dolara, a akciju ćemo moći da prodamo za 1 dolar kada kompanija izađe na berzu. Kompanija ulaže naš novac, tako reći, u ekotehnopark, znači jedan tehnički park koji sada već ima 5 linija testnih staza, gde se prikazuju i testiraju vozila koja su do sada napravljena. Ekotehnopark se gradi od 2015. godine u Belorusiji, pored Minska, u Marini Gorka. Do sada, od 2015. pa do sada, postala je jedna od najposećenijih 100 destinacija u Belorusiji, što pokazuje i interesovanje ljudi za sam ekotehnopark. Anatolij Junicki pokazao svojim tehnologijom da to čak još nije završio svoju priču. Vozila izdignuta iznad tla mogu povećati, ubrzati prevoz ljudi i tereta na jedan siguran, ekonomičan način. Gradnja na stubovima ne oduzima zemljišta, nema asfalta, nema raskrsnica, nema biciklista, pešaka koji bi se povredili, nema zagađenja jer sve ovo funkcioniše na struju, šta više sve funkcioniše automatski bez vozača. U međuvremenu sam svet je krenuo više ka nekoj ekologiji, tako da se motori sa unutrašnjim sagorevanjem, kao što ste čuli, sve više i više potiskuju, a sama električna vozila imaju sve veću dominaciju, bez obzira što same baterije još uvek nisu dovoljne za neke duge relacije,
mada svake godine sve brže i brže napreduju i sve duže i duže relacije mogu da prelaze, tako da ako realno sagledamo, električni automobili već jesu spremni za gradski saobraćaj, možda ne ovde kod nas u Srbiji, ali u nekim razvijenim zemljama već uveliko to prednjače. Prvi put su se prikazali svetu 2016. godine na Inotrans sajmu. Nakon toga je sama kompanija bila na još 16 velikih sajmova, međutim Berlin je bio jedan veliki odskok za samu kompaniju, iz prostog razloga što je prikazala neka vozila koja niko u svetu nije prikazao, a druga stvar, sam Eko Technopark je zaživeo i vozila su se mogla prikazati u pravoj veličini, u pokretu, i ljudi su mogli da probaju i da se uvere svojim očima da to funkcioniše. Druga stvar, nakon sajmova mnoge zemlje su se zainteresovali za sam Skyway, kao što je Indija, Italija pregovara za više projekata. Dalaj Lama je isto bio jedan od ljudi koji je u prvom krugu, kada je saznao da Skyway postoji, pozvao Anatolija Ionicu na pregovore. Isto tako, zbog određenih političkih razloga, ova trasa je bila stala jedno vreme, sad koliko smo čuli, opet je aktivna. Aktivan rad, tu su bili Ujedinjeni Arapski Emirati koji su više puta posetili Eko Technopark i jedni od prvih su bili koji su napravili korak i koji žele za sebe sam Skyway sistem. Žele što više deonica i žele što većim delom da učestvuju u programu Skywaya. Mimo toga, tu su Švajcarska, San Marino, Indonezija, Australija, koji su jedno od većih koji su zainteresovani za ovakve projekte. Ujedinjeni Arapski Emirati su bili prvi koji su koraknuli, ispustili, tako reći, novac za prave projekte. I kao što znamo, u Šarijahu već je u proleće 2018. krenula gradnja. S time da se gradi inovacioni centar, centar za razvoj, fakultet za Skyway, znači gde će se ljudi obučavati od dizajna do ljudi koji će raditi na samim trasama. Na sklapanju vozila, jedna fabrika planirana u Emiratima, jedna fabrika u Slovačkoj i jedna u Indoneziji. Što se tiče još nekih vesti, znamo da Skyway skuplja bodove u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Na web stranici francuskog internet portala Aukt Transport Logistik rasvetljuje temu transporta. Izašao je članak o žičanom transportu u kojem se raspravlja o projektu izgradnje Skyway inovacionog centra u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Trenutni status, prednosti i mogućnosti razvoja. Procenjuje se da će u budućnosti Skyway transport sistemi moći prevoziti do 250 miliona tona tereta godišnje, što je fantastičan broj. Kompanija Skyway Technologies sa sedištem u Minsku je jedan od pobednika na transportnoj izložbi u Berlinu. Kompanija razvija inovativni transportni sistem koji može zadovoljiti potrebe prevoza tereta i ljudi. Skyway transportnim modulima upravlja kompjuter i može putovati modul 150 km na sat. Emirati su konstantno u žiži interesovanja. Skyway je predstavljen krunskom princu Dubaija, Emiru Šarže. Predstavljeni su Unibike i Unicar. Unibike sa dva sedišta i Unicar sa šest sedišta. Razvoj Skyway projekta se nastavlja i u drugim regijama Ujedinjenih Arapskih Emirata. Što je vrlo interesantno, jer ovo je ono što smo čekali da se jednom krene, pa da, tako reći, sam Skyway raste kao pečurka posle kiše. Bilo je tu više pregovora što se tiče Ujedinjenih Arapskih Emirata.
Međutim, ima tu dosta, sem Ujedinih Arapskih Emirata, ima dosta država koje su još zainteresovane. Lagano se budi i Rusija, Švajcarska naravno. Za sada jedan projekat, San Marino pregovara za više projekata, Argentina za teretni projekat, Italija, Nemačka, Estonija, Poljska, Mađarska, Vijetnam ne smemo zaboraviti, za sada tri projekta za koje se zna zvanično. Tu je naravno i Nigerija. Međutim, Australija se isto tako budi, mogli smo da vidimo dosta televizijskih emisija što se tiče Skyway-a, kako u Nigeriji, Australiji, Vijetnamu i u mnogim državama sada već. Znači, sve se više i više priča o samom Skyway-u, sve naše više i više shvataju ozbiljno. Bilo je dana kada su se mnogi smejali kada se Skyway pojavio i kada se pričalo da će određena vozila izdignuta na 15-20 metara visine prevoziti ljude i teret sa relativno malom potrošnjom goriva, to jest električne energije. Nakon toga su ljudi odmahivali da biće jedan voz koji će ko se kotrlja levo desno. Međutim, sada je Skyway izrasta u jednu veliku silu i mnogi sada već Skyway počinju da smatraju velikom konkurencijom, bez obzira u kom vidu saobraćaja razgovaramo. Zašto se države uopšte interesuju za ovakve projekte i zašto ljudi podržavaju ovaj projekat? Mnogi bi se zapitali zašto uopšte pričamo o takvim stvarima. Ali pre nego što pređemo na taj detalj, treba da razjasnimo šta je ono što Skyway za sada posjeduje. Od 2015. pa do sada, gde smo mi ono investirali, gde je naš novac otišao, da znamo da gospodin Junicki nije pobegao sa našim novcem, nego je uložio novac u samu kompaniju, u same projekte. Kompanija posjeduje sopstvenu zgradu, posjeduje sopstveni objekat za sklapanje vozila, to jest postoji šest pogona za sastavljanje, za sada za malo serijsku proizvodnju. Sve ovo o čemu ja pričam možete naći gore u vašem web ofisu. Jedno od prvih vozila je naravno Unibike sa dva sedišta, koji je dalje popularno, jedno od modela koje mogu da se pokreću i pedale. Znači, može vozilo da se kreće 60 km na sat samo pogonjeno pedalama. Jedno od ovih vozila je isto za dve osobe, napravljeno za terene gde su sa ređe naseljenim područjima, jeste Univind sa minimalnom nekom potrošnjom goriva. Nije toliko udobno možda kao, ne možda, nego nije toliko udobno kao Unibike, nisu tako specijalna sedišta, mnogo su jednostavnije rešenja, ali je brzina 150 km na sat i dalje, tako da mnogi ljudi za relativno kratko vreme mogu da pređu velike razdaljine i dođu do grada, a ne moraju da se lomataju preko nekih velikih planina ili močvara da bi došli uopšte do grada. Prvi put u Berlinu predstavljen Unibus sa 14 sedišta, za 14 osoba plus 2 sedeća mesta. Jedan Unibus sa 36 sedišta, sa 48. Jedan Unicar sa šest sedećih mesta koje smo mogli da vidimo na Ecofestu, i svakom preporučujem da ako ikako može sledeće godine ode, dođe, vidi, proba, sedne, da vidi kakav je to osjećaj, gde je spustio svoj novac, svoju investiciju. Jedan od popularnih unikara koji može da se proširuje, ovaj je u suštini za 18 mesta, znači posebno kupeji sa pod 6 mesta za sedenje. Bio je predstavljen i u Berlinu. Vrlo interesantno vozilo. I naravno brzi Unibus sa 6 sedišta. Ovo je najmanje vozilo, a u suštini za Ujedinjene Arapske Emirate pravit će se mnogo veća vozila za 30 i više osoba, zato što je njihova narudžba sasvim drugačije, njihovi uslovi su sasvim drugačiji i oni žele da vozila prevoze 30 do
50.000 ljudi u sat vremena. Još jedno vozilo u paleti samog Skyway-a jeste Unimobil, gde osobe sa invaliditetom mogu da u kolicima uđu u vozilo bez ičije pomoći i mogu da pokreću vozilo bez izlaska iz kolica, znači kolica se fiksiraju i vozilo može da funkcioniše samo radom ruku. I kako je najavljeno, vozilo će se proizvoditi i za osobe sa invaliditetom i za obične ljude. Najpogodnije gradsko vozilo za prevoz pošte, paketa, pizza i tako nekih sličnih stvari. 120 km je domet, 100 km je maksimalna brzina vozila, sasvim dovoljno za jedan gradski prevoz. Znači dron koji ima domet 600 km na 600 km i može da preveze tonu i po tereta. Jedna od interesantnih stvari koje će uskoro verovatno početi da rade kada se budu postavljali stubovi, to jest radit će u svim uslovima gde je ljudima opasno i gde je teren nepristupačan. Isto tako i mali dronovi koji su se pokazali u Ekotehno parku sa fantastičnim mogućnostima kretanja i ne trebamo zaboraviti znači sam šinski deo na kojem se kreću vozila. Iz prostog razloga, kad već vozila nisu standardna, to znači da ni šine nisu standardne. Znači postoji telo šine sa preko 250 prenapregnutih sajli. Samo telo šine je ispunjeno gumeno betonskom komponentom zbog samih vibracija i imamo jednu specijalnu poliranu glavu na čemu se kotrljaju vozila. A dole ili sa strane imamo internet i struju za vozila. Sva vozila su tako reći sertifikovana, neki imaju kompletne sertifikate, neki su još pod sertifikacijom. To je dobro iz prostog razloga što sada kada kompaniju već gledaju kao jednu ozbiljnu kompaniju koja napreduje velikim koracima i za koje su se zaintrigirale više država, više zemalja, jako je bilo bitno da se sami delovi vozila i sama vozila, dizajn vozila patentira iz prostog razloga jer znamo da sve ono što krene ka dobrom i sve ono što ljudi krenu da traže jako vole ljudi da kopiraju, pogotovo Kina, Japan i sada već ne samo oni nego svi. Sama industrija je vrlo interesantna po tom pitanju da ljudi traže mogućnosti i kopiraju konkurenciju da bi izašli na tržište pre nje. Tako sam Skyway ima patente u raznim delovima sveta, kao što su i Kanada i Amerika što se tiče samog dizajna. Tu je Belorusija, Kina, Japan, 23 zemlje Evropske unije. Znači za kako za intelektualno vlasništvo, tako i za sam dizajn vozila i sam industrijski deo samih kotača vozila. Veliki su kapaciteti i to je isto jedan od razloga zbog čega su se ljudi zaintrigirali, jer samo jedan mali unibike može da prenese preko 150.000 putnika. Iz prostog razloga mogu da budu rentabilni jer nose samo dve osobe i troše minimalno goriva. A druga je interesantna stavka da jedno vozilo se kreće na šini u jednom pravcu, tako da nema mogućnosti sudara vozila, a vozila se mogu puštati u svake 2, 3, 4 sekunde po potrebi, u zavisnosti od kapaciteta ljudi, tako da nema praznog poda. Isto tako ako pogledamo samo kapacitet jednog malog unibusa, koji može da ponese milion putnika u danu, a ima samo 14 mesta, kada zamislimo da 5, 6, 10 komada ide jedno za drugim na svakih 5-10 sekundi, mislim da bi mnogi razmislili kolike bi se gužve mogle rešiti samo u našim gradovima, a kamo u nekim gradovima kojima je gužva još mnogo veća. Naravno, ne trebamo zaboraviti ni teretni prevoz, što se tiče rasutog tereta, kontejnerskog prevoza, znači Unikont je trenutno u proizvodnji
istovar brodova, jedna interesantna tehnologija sa kojom se brodovi mogu istovariti za 17 sati ili utovariti, pričamo o kontejnerskim brodovima, koji čame možda nedlju dve dana dok uopšte dođu do luke. Jedan od detalja za koji su isto zainteresovani Ujedinjeni Arapski Emirati. I što je vrlo bitno, znači samo vozilo je automatsko, automatski funkcioniše, ima svoj bot kompjuter, ima svoj GPS, znači da bi ga se iz centrale mogli pratiti. Ima sve svoje uređaje koje posjeduje današnje vozila na putu. Razlika je u tome što vozila uopšte još ne mogu da funkcionišu sama, nego funkcionišu uz vozača, dok Skyway automatski izlazi na tržište sa vozilima koje sama funkcionišu, sama staju, sama se kreću. Mnogi bi se zapitali u suštini zašto mi stalno pričamo o vozilima kad ih ima dovoljno. Nažalost, ima ih i previše, bez obzira da li pričamo o zapadnom svetu ili istočnom svetu. Negde je to više lepše posloženo, negde manje. Sve ove detalje mi primećujemo tek kada krenemo u špicu u grad, kada počnemo da lovimo parkinge na 10-15 minuta da bi se uopšte parkirali. Kad krenemo na godišnji odmor i stanemo na naplatnim stanicama ili kućicama, onda shvatamo da sama današnja infrastruktura ne može dovoljno da se razvija, a automobila je sve više i više. I to ne samo kod nas, nego i mnogim drugim zemljama, gde ima mnogo više ljudi, mnogo više automobila. I samo zagađenje je mnogo veće nego možda i kod nas. I mnoge zemlje baš iz ovog razloga razmišljaju o tome da im treba ekološki čisto, brzo i sigurno vozilo za prevoz velikih količina ljudi. I to je ono što Skyway rešava u današnjoj infrastrukturi. Jer sama infrastruktura nema mogućnost dovoljnog širenja. Ne znam da li ste čuli da sam Vijetnam već razmišlja o tome, razmatra tu mogućnost da te male motocikle na benzinski pogon ukine, jer je zagađenje jako veliko, a gužba još veća. I tu Skyway ima veliku mogućnost da prosperira, iz prostog razloga što je velika količina ljudi može da se iskoristi, da se sam projekat jako brzo povrati, znači uloženo u projekat. Mogućnosti Skywaya su mnogo veće i što se tiče gradnje. Ako već pričamo o klasičnim željezničkim prevozima, bez obzira da li to maglev na magnet ili neke druge varijante, prvo sama gradnja željeznice je duplo skuplja nego Skyway, garancija je mnogo manja, Skyway garantuje čak 50 ili više godina na svoj šinski deo. Druga stvar, samo remontovanje vozila je mnogo jeftinije nego kod standardnih vozila. I kada sve to sagledamo, sama investicija se mnogo brže vraća u Skywayu nego u investiciju klasične željeznice. A najinteresantnije je ljudima koji investiraju u projekte, iz prostog razloga što ne treba čekati 20, 30, 40 godina za povrat svoje investicije, nego za 5 do 7 godina postoji mogućnost da povrate svoju investiciju investiranu u transportnu industriju. Mimo samog transporta, Skyway razmišlja mnogo šire nego što mi mislimo. Jedan od velikih koraka jesu pametni gradovi, znači to nije ništa novo, već 4-5 kompanije radi pametne gradove. Ne pričamo sad o ovim pametnim gradovima koji se rade u Srbiji, znači nije samo da malo doradimo nešto, nego pričamo o kompletnim pametnim gradovima gde nema ulaska sa benzinskim, to jest motorima unutrašnjeg sagorevanja, gde se ljudi više vraćaju prirodi, gde same kuće funkcionišu bez klima uređaja, da je to sve sasvim drugačije namešteno nego što sadašnje kuće, kako sadašnje kuće funkcionišu. Jedna od takvih pametnih kuća se sada gradi i u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Anatolij Junicki je rekao da ta kuća treba da funkcioniše i na njihovih 40, 50, 60 stepeni i da bez klime može da funkcionira. Ako se to dokaže, naravno, eto još jedan projekat koji prolazi u Ujedinjenim Arapskim Emiratima.
Drugo stvar, sama Indija planira 90 pametnih gradova za sebe. Ne treba nama svih 90, jer naravno nećemo uspeti sve to da izgradimo, ali ako pogledamo samo tu mogućnost da tu 20% sam Skyway gradi gradove, kolika je to mogućnost da same naše akcije vrede mnogo više i da same dividende budu mnogo, mnogo veće za godinu, dve dana. Po sudeći po svemu ovome, videli smo da ljudima treba Skyway i vidimo koliko globalna transportna industrija može za nekoliko godina promeniti neke stvari. Jer ako realno sagledamo za 4-5 godina, to jest nema ni 5, za relativno kratko vreme, Skyway je napravio ogromne promene i ogroman napredak. Pre nego što krenemo da razgovaramo o investiranju u Skyway, trebamo da sagledamo i tu stvar što sam malo pre napomenuo, da se u samom startu Skyway dobio mnogo velikih kritika. Mnogi su ga tretirali kao piramidu. Mnogi iz nekih zemalja je isteran iz prostog razloga što su mislili da je neadekvatan. Nisu ga prihvatali. Nakon toga Skyway se pojavio na nekim sajmovima, pokazao je da nema veze sa piramidom, da ne skuplja novac da bi pobegao sa novcem, nego novac ulaže. Ono što još treba da znamo da postoji već preko 1400 ljudi koji rade za Skyway, stručnih ljudi. Anatolij Junicki je rekao da će za par godina raditi preko 100.000 ljudi za Skyway. Zamislite koliki će tu biti projekti, ako će trebati toliko ljudi. Mimo toga što većina ljudi i većina internet portala sada već podržava Skyway i mnogi povlače svoje izjave koje su pre godinu, dve dana izjavljivali o samom Skywayu, ima još uvek ljudi koji napadaju sam Skyway i moramo biti svesni toga da će ih i biti, jer sama transportna, stara transportna industrija u nekim segmentima Skyway doživljava kao konkurenciju i naravno nije im u interesu da Skyway napreduje tim koracima sa kojim je krenuo. Crowdfunding je jedna vrlo interesantna finansijska alatka iz prostog razloga što neki su čuli za nju, neki nisu. Na primjer, ja pre 2 godine nisam ni znao da crowdfunding postoji. Ali ako se krećete po internetu, malo pogledate šta je crowdfunding i šta sve može da napravi, onda ste svesni da crowdfunding može da koristi svako od nas ako ima bilo kakvu dobru ideju. To znači da, pogotovo sad od kada se internet rasprostranio svetom i tako reći svi ga koristimo, imamo fantastičnu ideju. Možemo kroz jedan poslovni plan da tražimo određenu sumu novca za ostvarenje našeg poslovnog plana. I naravno bez banaka, tako reći zaobilazeći banke, jer kao što znamo crowdfunding funkcioniše bez ulaska u banku. Ako ste bili privatnik ili ako ste tražili nekad novac za jedan dobar projekat od banke, svesni ste da vam banka neće dati na tako lak način, pogotovo ne veliku sumu novca. Naravno, crowdfunding može da se koristi u više varijanti. Jedna od varijanti je da vi kao mali privrednik imate jednu fantastičnu ideju i želite to da isfinansirate i nekim poklonima vratite tu mogućnost s kojima su vam ljudi dali potporu. Postoji druga varijanta kada kao Skyway daje mogućnost da kupujete osnivačke akcije Skyway-a, tako reći postajete suvlasnik kompanije. Znači, to vam daje kompanija za uzvrat za vaš novac koji danas ulažete u samom razvoju Skyway kompanije. Naravno, u samom početku kada je Skyway krenuo, ljudi koji su tada investirali nisu imali niti kataloge, niti su videli živa vozila kao što mi sada vidimo
i naravno dobijali su mnogo više deonica za istu sumu novca koju mi sada dobijemo. I tako smo u suštini došli do 12. faze. Zaobilazeći banke, mi mali investitori gradimo i investiramo u jednu veliku globalnu kompaniju koja nam daje mogućnost da njene osnivačke akcije sada kupujemo po 0,02 centa, to je po 20 po 2, da, 0,02 dolara, to je 2 centa. I nominalna vrednost same deonice, to je same akcije, bit će 1 dolar kada bude izašla na berzu. To znači da sad u momentu ako računate, to je preko 3000% zarade. Naravno, ako pričamo o investicijama, nijedna investicija ne može biti 1000% sigurna. Zato se uvijek predlaže da investirate na više strana i da ne prodate niti babu, niti dedu, niti auto da bi investirali u ovako nešto. Sagledajte svoje mogućnosti i na osnov tih mogućnosti investirajte. Naravno, sagledajte i mogućnosti kompanije šta vam može doneti sutra. Vrlo bitno. Budite malo skeptični, ali ne previše. Budite otvoreni i tražite nove informacije, tražite informacije o kompanijama, o samoj grupi kompanije. Pre nego što krenemo još za investiciju, znači pričamo o akciji koja je najavljena, naravno rečeno je da glasnika ne smete da ubijete, iz prostog razloga što ja mislim da je ovo više akcija za lojalnost, ili kako god drugačije možemo da nazovemo, važi za stare investitore. Akcija ima tri dela, to znači da treba da kupite jedan novi paket u ovoj fazi, ako ga još niste kupili. Akcija važi od 26.11. do 13.1.2019. I naravno, treba da registrujete jednog novog partnera koji će isto da kupi jedan paket, važi za prvu liniju. I naravno, postoji treća varijanta, treća faza ove akcije, jeste da aktivirate jednog starog koji se registrovao pre 25.11. a još nije uzeo paket. Ta osoba treba da vam bude u prvoj liniji i onda ispunjavate sve uslove za akciju i dobijate jednu zastavicu pored vašeg imena u vašem back office-u. Realno, ako se sagleda, znači svako ko sada kupi paket, kad bi mi svi kupili po jedan paket, ne bi možda bilo dovoljno deonica jer nas ima preko 400.000. Zato sam rekao da je možda više akcija za lojalnost, a druga stvar, taman je vreme možda da zadnji neki moment da malo protresemo one ljude, da ih informišemo još jednom koji su se registrovali, možda prate neke informacije, a nisu došli u tu fazu da investiraju iz nekog razloga, da li se još razmišljaju ili im fali neka informacija da bi napravili jedan korak. Ne znam koliko vam daje motivacije, ali mislim da je sasvim dobro da se malo pokrenemo i da malo protresemo sve te ljude, da ih malo informišemo, da ih malo razbudimo. Ne samo zbog kompanije, nego i zbog samih njih, jer oni sebi kupuju deonicu, a ne zbog nas. Mislim da neće, ne verujem. Nemamo takvu neku informaciju da će zastavica nešto značiti, ali znači će vama da ste vi učinili neko dobro delo, tako reći. Naravno, tu su standardni... Da, tačno je, kao to je priznanje. Jelke, dobili ste jedno priznanje za sam rad, to je doprinjeli ste svojim radom za dobrobit kompanije, a druga stvar za dobrobit sebi jeste zaradili nešto sa time. Sami paketi su za sada, eto, još dva dana isti. Ako ih niste još rezervisali, sad je vreme. Inotrans paket, po zadnji put, u zadnje dva dana, znači za prvu, samo da naglasim za Inotrans paket, znači paket, jedini paket, tačno, jel? Jedini paket koji je vezan za fazu, znači da sve tri investicije treba da uplatite u istoj fazi. Znači za prvu uplatu od 45.000 dolara dobijete, za prvu uplatu od 1000 dolara dobijete 45.000 akcija,
Za drugu uplatu ne možete čekati sad već mesec dana, nego morate odmah da uplatite da biste dobili drugih 55.000 akcija i za treću 1.000 dobijete 65.000 i za svaku narednu naravno, a u ovom momentu to treba da se odradi u ova dva dana da biste sve te akcije mogli da dobijete. Za sve ostale pakete možete početi otplaćivati u 12. fazi i završiti znači, sa svim otplatama za 10 ili 9 meseci. Brzi start 27.000 akcije za 600 dolara, mali dečiji paket 26.325 akcija za 585 dolara, može i na rate, znači ujedno ili na 9 rata. Onda paket veliki 60, za decu 67.500. Može još jedno pitanje, znači za brzi start paket, da li je potrebna? Brzi start paket vam je, u suštini ako ga u celu uplatite 600 dolara, onda dobijete 27.000 akcija. Ako ga plaćate u dva dela, znači može u roku 24 sata, onda ćete dobiti 27, ali ako ga plaćate 300, pa opet 300, onda dobijete samo 21.000 akcija. Možete uplatiti jednu po drugu. Ne, nije bitno. Znači, kupujete paket sada i otplaćujete ga. Možete ga kupiti bilo kad, ako sam dobro razumeo pitanje. Da, naravno. Može se uplatiti sada, bez obzira kada ste registrovani. Evo, Kristijan će da vam odgovori. Hvala na pomoći, Kristijan. Tu su naravno i premium paketi od 5, 10, 25 i 50 hiljada. Ako ih nemate ucelo, postoji ta varijanta da ga otplaćate na 10 meseci, znači paket od 5, 10, 25 i 50 hiljada, znači 500 dolara, 1000, 2500 ili 5000 dolara mesečno otplaćujete 10 meseci, isto ga možete sada rezervisati. Vrlo bitno naglasiti, vrlo bitno naglasiti da kada rezervišite paket, od tada će vam teći uplata paketa, ne kada platite prvu ratu. Kako ide plaćanje Visa kartice direktno na sajt? Imate preko CoolPay-a, mislim da funkcioniše sasvim dobro. Imate sve upute. Ako nemate, kod sponzora se obratite, ako nemate sponzora u grupi, u Skyway grupi imate pod datotekama detaljan opis, u PDF-u može se skinuti, znači slikovito je sve objašnjeno. I naravno imamo pakete koji su možda kod nas bili interesantniji u početku, sada već dolaze i veći paketi. Može direktno sa Visa kartice na sajt. Tu su paketi od 250, 500, 1000 i 2000 dolara. Isto paketi koji mogu da se kupe, znači u celo ili na otplatu. Ako platite prve dve rate zajedno, znači za mali paket 50 dolara, a nakon toga svaku ratu po 25, onda dobijete dodatni bonus od 750 deonica. U drugom paketu 17.500 deonica je osnova, ako platite dve rate zajedno, 2.500 deonica dodatnog bonusa, kod paketa Stabil 1.000 dolara je vrednost samog paketa, 40.000 su osnovne deonice, ako uplatite dve rate zajedno, dodatnih 5.000 bonusa, ako ne želite možete sve otplatiti u 10 rata, ako ne treba tih 5.000, ali treba razmisliti da li sutra kad kompanija izađe na berzu, da li vam treba tih dodatnih 5.000.
Ili ako čekate možda godinu, dve, možda ni ne morate toliko čekati da bude 3, 4, 5, 6 dolara sama cena deonice, možete izračunati šta bi bilo, kolika bi to vrednost samo bonusnog dela bila. I naravno to je paket od 2000 dolara, 86.000 deonica osnova i plus dodatnih 10.000 ako uplatite prve dve rate zajedno, znači 400 dolara i nakon toga po 200 dolara otplaćujete svaku narednu ratu. Ako to ne želite, imate mogućnost da uzimate deonice jednokratno iz tabele od 15 dolara pa čak do 150.000, pogotovo ako slučajno niste uspeli da otplatite paket kako treba, iz ove tablice imate mogućnost da kupujete. Ako vam stoji tamo neotplaćeni paket ili ako znate neko kome to stoji, obavestite ga da sada kupi sa tim novcem akcije, jer će već u sledećoj fazi biti manje akcija, znači moći će samo manje da kupi, ne više. Nakon prodaje 15 faza kompanija, kada misli da je dovoljno jaka da ima 10-14 projekata, izlazi na londonsku i tokijsku berzu, gde ćete moći da je pratite, ne samo vi nego svi ostali. Imate ćete mogućnost prodaje ili naravno tu je mogućnost čekanja dividende, znači nakon godišnjeg obračuna negde u maju, junu mesecu kompanija jednom godišnje isplaćuje dividendu, 20% od neto profita se isplaćuje. Treba znati da sama dividenda ne zavisi od izlaska na berzu. I naravno kompanija ne bi bila u trendu da ne želi da izbaci svoju kriptovalutu, svoj token od 26. Više informacija možda već imalo ranije o tome kako je, na koji način, koja je cena, kako će se moći kupovati i tako dalje. Druga stvar, znači sama blockchain tehnologija će se koristiti i što se tiče vozila, znači za upravljanje vozilima, a druga stvar za plaćanje karata Skyway. Jer kao što ste videli pređašnje slike, takvu hrpu ljudi treba iskontrolisati, treba naplatiti karte da bi to moglo da funkcionišu. Pa čim bude bilo prvih ulazaka, Dragane, u kompaniju, da kompanija stane na svoje noge, kada krene gradnja, to jest investitori kada uplate određenu sumu novca u kompaniju, onda mogu da krenu prve dividende. Ja mislim da pre ili kasnije sledeće godine. Znači za 2020. 2020. da će verovatno biti dividende od 2019. Ja mislim da uskoro treba da dođe informacija za white paper. Nemam još konkretan datum, informaciju da smo dobili. Možda nismo imali šanse, možda smo omašili neke kompanije kao što su Google, Amazon, Alibaba, Microsoft i tako dalje. Imamo mogućnost, razmislite, videli ste šta kompanija posjeduje, imate mogućnost još 2 dana da kupite nešto paketa, da ga rezervišete, jedan ili dva, i onda nakon toga krenete u otplatu. Mislim da je vredno uzeti još koji paket, bez obzira da li razmišljate o prodaji ili razmišljate o čekanju na dividendu. Da li ima bilo kakvih najava za akciju? Ne, nema najava, nema toga. Znači, ako ste mislili na 10. fazu, da li će se ponavljati? Ne, rečeno je da nema, znači zvanična informacija je bila već i prošli put da nema obnavljanja paketa. Za sada sigurno nema. Još 2 dana, vreme ističe, obavestite svoje poznanike koje još niste obavestili ili ih trgnite još malo koji razmišljaju da sada iskoriste situaciju za sebe, da kupe sebi deonicu, jer će sutra biti kasno, neće kupiti, znači ovo je sada zadnja mogućnost da kupite po ovim cenama, ovo vreme je prošlo, investirajte u Skyway, spasite planetu. Toliko otprilike od mene za vas danas. Vidimo se neko sledeće veče. Nadam se da ste dobili bar jedno, dve, tri informacije. Ako imate još neko dodatno pitanje, slobodno možete postaviti. Ako znam, odgovorit ću vam.